Tata, kad ću da dobijem mobil? Šta će tebi mobil? Pa svi u mom razredu ga imaju. Pa šta? Šta će vama uopšte mobil? Pa zbog poruka se dopisuje. I svi se dopisuju, samo ti se ne dopisuju? Pa nije, pa još neki. Daj dva dinara bar, daj bar cigare. Tata, kad ćemo na more? Jednog toplog dana, sine. Uzi burš šume, meni bi nisi meni sok. Uhvatite tovu, s njome poče igrati rok. Oko njih se brzo sve, ako piše drugi, družina je šutska sva. Smeli dobri oni, to igra se do opodna. Tresla se zemlja celi dan. Ne znaš kim igra ko. Dođe tigar, zvani kan. Čudna šuma je to. Dobit ćeš mobilni za rođendan, je u redu? Pa to je tek na jesen. A dobro, šta da radim? Ajde, šu. Budi dobro.